Evo, htio sam sa vama da pa na tu temu oko YouTube kanala Svet biologije. Prvo, često mi postavljaju pitanja kako, zašto, odakle mi snage, kako uspevam pored svih obaveza u školi, ali jednostavno ja biologiju jako volim i želeo sam da jednom za uvek i nešto ostane sutradan kada se ne budem bavio ovim poslom. Mislim da je kanal edukativan i mislim da sam sa njime uspeo u tome što sam decu privoleo ne samo nauci, nego da jednostavno svoje mobilne telefone koriste u neku, da kažemo, pravu svrhu. Ne kažem ja da oni ne koristi za neke druge stvari, ali jednostavno često se bave ne samo eksperimentima na kanalu, ne samo pravljenjem prezentacija, već jednostavno imaju za zadatak da snime nešto što je vezano za biologiju. Biologija je širok pojam, od prirode, od lepote, od pojava u prirodi, od biljaka, životinja, svega onoga što se nalazi oko nas, nauka o životu. Možda me je zato mene i privukla da se bavim time, odnosno da budem diplomirani bilog, kasnije magister ekologije, ali jednostavno Pa sam samo želeo da se po nečemu razlikujem u Srbiji od svojih kolega. Moram da naglasim da mnoge kolege u Srbiji biolozi mi izlaze u susret, zato što mi imamo te neke naše zajedničke grupe i onda kad ja podijelim neki eksperiment ili nešto što je dete jako lepo a, napravilo, objasnilo a, nešto što me tera da budem inovativan, odnosno da smišljam nešto a, novo, a, lepo, a, onda ja to podelim sa njima i oni šeruju. Tako da a, je kanal a, definitivno a, zaživa. Ne mogu da kažem da je doživeo neki a, uspeh jer je ono tek a, počeo da a, bude u a, izgradnji, odnosno da radimo na njemu. Recimo imamo preko milion a, pregleda svih a, videa, imamo oko 980 videa na kanalu, imamo a, oko 7000 pratilaca. A, imamo a, sve ono što je potrebno i ono sve što ljudi a, jako bitno i vole da vide. Pratioci imamo iz cijelog sveta, što je jako bitno da se naglasi, jer kad se uđe u tu, taj grafikon, stvarno mi je jako nekad i bude čudno. Dakle, ljudi iz Južne Afrike prate naš kanal iz Dubaja, znači stvarno iz cijelog sveta, iz Brzila, recimo, ne kažem samo za ove lokalne delove, ali jednostavno samo da svuda, kažem, u svetu. Ima tu dosta na kanalu nečega što sam i ja snimio, da im dam postrek kako se leči lekovitim biljkama, koje su lekovite biljke, kako se prave čajevi. Recimo, mnoga deca se raspituju receptima o nekim lekovitim biljkama, pa oni snimaju video, video prezentacije. Znači, verujem da vam puno toga nejasno odakle biolog a, sa YouTube kanalom, ali jednostavno samo da vam pojasnim da se ima neko ko voli prirodu i biljke, životinje i cveće, a, ljude, ali moram da kažem da decu najviše i da imam neki poseban a, pristup a, tome i da jednostavno a, dolazi do a, te uzajavne saradnje i nadam se još a, većem a, uspehu da će možda za a, godinu dana kanal a, imati mnogo više a, pregleda. Ideja a, često mi je a, ono što a, mi nekako a, često mi postavljaju ta pitanja, odakle ideja. Pa ideja je potekla od toga kada sam snimao časove za a, RTS i onda sam video da a, to mogu jednostavno na neki način i ja, ali sam ono želeo da zajedno sa učenicima prođemo kroz to i da jednostavno vidimo kako na koji način možemo da unapredimo nastavu i po nečemu se razlikujemo od svih ostalih u Srbiji. Zato se kanalizove svet biologije, a na njemu ima mnogo toga vezanog baš za biologiju, jer apsolutno svaki učenic video je a, bukvalno vezan za a, biologiju. A, informatički nisam bio a, pismen, ali jednostavno a, sam pokušao da a, uđem, a, da googlam, da pitam ljude, možda sam bio i dosadan, nisam znao šta je hashtag, koja je njegova uloga, a, šta je short snimak, šta je duži snimak, a, kao ove ovaj što će da bude, onda jednostavno smo došli do toga da jednostavno nešto su mi učenici sami objasnili i jednostavno imamo znači da jako, jako dobre rezultate. Šta dalje? Koji su planovi za dalje? Je svakako da kanal raste u svakom pogledu i po broju pratilaca i po broju videa već imamo možda spremnih da pređemo a, hiljadu a, videa, ali a, treba to lepo a, pregledati, videti i a, jednostavno da a, se a, klasifikuje šta je dobro, šta ne, šta će da nađe publiku, šta neće, ali kažem da jako a, bitno da a, nešto kažem, ostane i za mene i za tih učenika, kada dalje odu kroz život, ja jednostavno se ne budem više bavio tim nastavničkim poslom i da jednostavno imamo sve ono, znači tako da će to jako da bude lepo, a sa druge strane prezentacije, eksperimenti, video lekcije, moja predavanja sa RTS-a, možda neka moja gostovanja, Daju postrek ljudima da nešto slično naprave i da jednostavno imaju ono što je karakteristično svakako za nauku, neki pisani zapis, neki pisani dopis i samim tim da jednostavno za živi. Jer i uđbenici s kojih uče, moja predavanja, predavanja njihovih kasnije profesora i u školama i na fakultetima, to definitivno ostane negde, onako se potisne kada se izabere neka druga nauka, ali kažem, pošto kanal već traje tri godine, bili smo na raznim gustovanjima po televizijama, radijima i ostalo baš zbog tog kanala, ali jednostavno kad se sve to zaboravi, mnogi učenici mogu da vide ako su, znaju da su recimo snimali neki video, kao recimo učenik koji je sad na fakultetu, ali se setio da je snimao video hranilica ptice, pa onda jednostavno ga je pogledao ili gostovanje na televiziji TV Bor, pa onda su učenici koji su tada učestvovali, smo taj isto video kasnije postavili i oni su jednostavno sebe našli tu. Tako da neko podsjećanje i na nauku i na školu i jednostavno na biologiju. Tako da želim da vas pozovem da budete sa nama i da zapratite, podelite kanal i da nam se uvek vratite, tako da samo ukucate na YouTube na pretraživaču Svet biologije i naš kanal će da vam izađe, a nadam se sve brže i brže. Pozdrav do nekog sledećeg javljanja, ali se nadam da će sledeći milion pregleda da bude mnogo brže i da ćemo brže da se čujemo i da vam se zahvalim na vernosti. Pozdrav!